premijalnu krenu. Znači šta ja njemu želim da kažem, znači objašnjava ga nekim životnim iskustvima koje treba otac da ga nauči, ali on je glup. Mislim, ne razumijem ga, sad je on otišao tamo da čita onu Kareninu, bre, pa koliko sam mu puta objašnjavao da nije najbitnija ta škola, pa šta ja imam u školi, evo gledajte, imam 4 razreda osnovne iz knjige i knjige iz petog, koje sam kasnije koristio za loženje u sport. Mislim, šta će mi škola, bre, pa ja sam svo ono iskustvo koje mi je potrebno za život, ja sam to naučio na ulici. Na ulici najbolje one stvari. Imam dva druga koji su, nebitno sada njihova sudbina kakva, oni su došli u zatvoru, znači neko ih tretira kao kriminalce, bili su ono i u dnevniku, udarna vest. Šta je tebi? Mene su privodili, ali da vas ne davim o tome, vidim da počinjem i ja da vas smaram, a i nervozan sam zbog ovog klipona ovde. Znači ono što želim da kažem jeste da su ti drugovi oni pravi za mene, znači oni koje sam upoznao na ulici, sa njima sam prvi put osjetio kako je to lepo popiti pivo, kako je popušiti cigaretu. Mislim, to je ono napisano. I ne znam zaista šta bi drugo mogu da vam kažem, osim toga da se ja trudim, da oni što pre izađu, znači iz tog zatvora da bi mogli ponovo da budemo zajedno, jer ja bez njih jednostavno ne mogu da funkcionišem. Imao sam tog druga isto koji mi je počeo da kenja poslednje vreme kao i klipan ovde da moram da perem noge da mi čarape duže traju, opet je potencijno na tom kupanju. Šta ima od toga, ja ne mogu više. Napišem vas. Uživajte u predstavu na ovo dva debila. Evo, znaš šta je bilo pre? Šta? A ništa, brate, bio sam u parku sa Džiletom. Opet počeo, brate, da mi kenja, da trebam da se bijem. Brate, pa čemu to? Zdravoj trebam da je batanje, brate. Brate, zašto ja moram da se bijem, recimo, a? Zašto moram gledati sve filmove čak Norec ili da navijam za Zvezdu ili Partizan? Zašto, brate? Ali ste bili muškarci, bre! Kako se to žensko podrazumeva, muškost mora dokazati? Ajde, reci. Daj, brate, to pivo, ono, bre, aman, ne. Pivo, šta ćeš pivo? Treba ti pivo. Nemoj da piješ, šta ćeš ti pivo? Daj, brate. Ne treba, dobro. Alo, bre, alo, momci. Došli ovde na predstavu, naši se kao, brate, klipani neki. Jel vidiš, brate, oni su došli da gledaju predstavu, ovako se ponašaju. A po Džiletovim pravilima njemu je baš to cool, što su ovako došli prave sanje. Ajde, čutite sada malo, stvarno. Znam, brate, ali znaš kako je meni? Zašto ja moram da brukam moje roditelje koji su sve učinili za mene? Ja trebam njih sad da brukam zato što bi se pobio s nekim i jedan dan budem neka faca u školi i nešto, šta? Đole, slušaj, druže moj, mi sami stvaramo pravila po kojima ćemo živjeti i kako ćemo organizovati svoj život. Ja ne želim ni Đole, ni Marko, ni Džile, ni niko da odlučuje mojim životom i mojim pravilima. Mi sami stvaramo pravila po kojima ćemo živjeti. Veruj me, znam, brate, ali ja se plašim toga da će mi cijelo odeljenje skulirati ako se ja ne pobijem s nekim, znaš? Misli se neka ženica sam ili tako nešto slično tome. Ne znam šta je da radim. Šta je ovo? Gle, budi muško klub, ej! Oni naše me smaraju, nema ko drugi, budi muško klub, šta je bre? Ova odmah trčim da gledam, daj bre da se stavim ti kjer. Brate, nemoj tako lako da sudiš, pazi. Budi muško klub, bilduj mozak. Pazi, brate, ovo je važno kroz god. Glede stani, brate, oni su, brate, putovali svugde, pazi. Imaju svoj bioskop, igraju fudbal, košarku, brate. Ja sam se zeznuo. Gledaj su sve putovi. Koponik, Beograd, Vrnjačka Banja, Bela Crkva, Budva, Sremska Mitrovica, Istra. Istra, brate! Nije to tako da se gledamo. Ne, brate, slušaj, opet mislim da se tamo upada preko veze. Brate, hoćete sve ovo dati za džabe, alo. Znam, ali pogledaj sad ovo. Imaju Facebook stranicu, imaju kontakt telefon, dajde pozvano da vidimo se raspitamo. Imaš pravo. Hoćemo? Da, brate, imaš pravo. Hoćemo? Dobro. Super, u Džiletu treba da pokažem. Misliš na to? Aha. Alo, klipani. Pa gde ste? Šta je to? Ujaka, kad smo mi zove se pogledamo. Što? Opusni ste, A ne brini, brate, ne. Gledajte, glavi, trici, bici, šta je? Samo ću pokažemo, to je naš Budi muško klub. Brate, Budi muško klub Kosovska Mitrovica. Ne, što? Neko mora, brate, da se učlani u Budi muško klub da bi bio muško. Zašto ja sam ne učlanim? Pa ja sam muško, brate. Misliš na to? Da, ja sam. Da me ne Neće, slobodno, ja sam. Ako pretiraš, brate, znaš što te sve. Brate, čekaj, stavim ti kako. Brate, ovako, Budi muško klub, to je, brate, klub. Slušaj, u tom klubu naučiš, brate, i to ću mu reći. U tom klubu naučiš da alkohol, droge i cigarete nisu, brate, baš gotivna stvar. A da cigarete, brate, služe samo da smrdiš, brate. Jednako ti stvarno, brate, možeš da smrdiš. I da ti kažem, samo što putu, ne? Ma kaži mu, brate, Sledeće nedelje idemo po druga.
drugara iz Beograda, znaš. I tamo ćemo sa njima budemo jednu nedelju dan, tako. Nemamo više vremena s tobom toliko da se družimo. Da, brate, idite i tamo. Da, završili smo, idemo mi, brate, a on kako hoće. Recimo ti još nešto ako imaš ili ne imaš. Slušaj, druže, pošto se mi s tobom, brate, družimo od svoje 5. godine, sam znaš, nezadovoljni smo drugari. Sa tobom smo naučili i loše i lepo. Ipak ti si naš drug i želim da ti kažem da u tom klubu ima mesta i za tebe. Ali ipak to je tvoja stvar. Da, brate, samo evo, ti stani. Brate, sad sam se govorio. Samo ako ti se stavim kec, ja. Brate, u tom klubu ima mesta i za tebe, ali ipak to je tvoja stvar. Ako ti želiš da putuješ po cijeloj Srbiji, čak i dalje, da poznaš možda devojku, nove drugare. Opet ti devojka pa... Brate, iskusit ćeš mnogo iskušenja, brate. I lepo i tužno. Slušaj me, molim te. Ovaj klub je veoma dobar i želim da se ti s nama priključiš. Ako ne želiš, brate, sedi tu, brate, na klupi, brate, uživaj pivi i gledaj kako život prolazi, brate. Pa naravno, brate, naravno da se žurim da za karticu na tiket, ajde palite, bre. Ajde palite, bre, nemam znanja. Za karticu ću da ubacim Rubini, bre. Šta je? Želiš da budeš grupe koja zna kako da iskulira tuču. Poštuje devojke, vodi računa o svom zdravlju, stiče korisna znanje i veštine organizacije zabavne akcije i događaje. Putuje i druži se Rušnjacima. Pridruži se Butimuškog klubu. Folirao si, ne folirao, možda je stvarno nije tako loše, čoveče. Ceo život im nešto kenjam da me slušaju. Da ih poslušam jedno, pa kako ne bude, šta? Ako bude dobro, bude. Ako ne, makar sam pokušao. Mislim da trebam da pođem njihovim stopima i da pokušam da promenim taj svoj način života. Da vidim kakav je život, ne samo na ulici, nego i u nekim boljim ustanovama gdje mogu da naučim šta je ovdje. Da steknem veštine lidera, ispoljim svoju kreativnost. No, za kreativno baš nisam. Da pokušam. Momci! Da vas poslušam, brate, pa kako mi budeš, šta? Idemo! Ajde, idemo!